izvestan način međunarodna zajednica se i obavezala da će taj problem sa gradonačelnicima biti rešen po hitnom postupku. Evo sad, uskoro će, ako već i nije, godinu dana od kako se taj problem razvlači, Priština stalno neke nove i nove uslove, zahteve i za navodno načelnog stava da će to učiniti stavlja, i sad se zaista postavlja pitanje, čak i kada bi taj referendum bio održan, da se ne bi desilo nešto novo što bi se sada opet pojavilo kao uslov. Dakle, to je jedan od razloga zašto Srbi s pravom ne žele da učine i da izađu na referendum i očekuju da se jednostavno međunarodna zajednica ponaša u skladu sa onim što je bila njihova data reč. Postoje naravno i praktični razlozi, ali oni su povezani sa tom politikom koju Kurti vodi. Jer Kurti je zapravo sve vreme, od kako je na čelu privremenih institucija, vodi jednu politiku pritiska na Srbe koji su se naravno i ili iseljavali ili tražili, da tako kažemo, neku vrstu pribežišta. Pa i ova priča sa registarskim tablicama i sve druge priče, jednostavno mnoge Srbe motivisao koje god mogao da, tako kažemo, nađe neku vrstu pribežišta van teritorije Kosova i Metohije. I sad jednate čak i pitanje s obzirom na, a mnogi jednostavno nisu želeli da imaju ni lične karte Kosova, i pitanje da li bi se uopšte taj referendum mogao realizovati da predstavi ono što je realno stanje na terenu. Dakle, moguće da će situacija ostati za određeno vreme takva da ti gradonačelnici i dalje ostanu tamo, a videli smo da to stvarno stvara i određenu vrstu problema, praktičnih problema. Tamo su neki značajni projekti zaustavljeni zato što to nije u interesu albanskim gradonačelnicima i tako dalje. Dakle, to nije baš ugodna situacija, ali morate nekada da razmišljate i politički, a ne samo dnevno, sa nekakvom dnevnim potrebama. Juče ste videli već, izvrsne žalje bilo zbog odluke o bojkotu iz ambasade Sjedinjenih Američkih Država, ambasador Nemačke na Kosovu istoka. Pa dobro, mislim da se razumemo, i to je nešto što nije uopšte sporno. Postoje dva pogleda i dva načina da se sagleda ono što se dešava na Kosovu. Za Amerikance, za Nemce pre svega, je u interesu da se stvari normalizuju, da ono što Kurti pokušava, to je da, i to je njegova politika, da se ponaša kao da je Kosovo potpuno nezavisna, međunarodno priznata država, i u tom smislu taj suverenitet koji takvoj državi pripada, on pokušava da na svaki način realizuje i da se čitava ta stvar postavi tako kao da je problem zapravo u Srbima, jel? A sa druge strane, ove dve zemlje bi želele da se to normalizuje i da Srbi uđu, što bi se rekao, te normalne, po znacima navoda, tokove koje je jedna nezavisna država generalno ima. Ali, opet kažem, problem jeste u tome što to pitanje, ako se na taj način postavlja, da, onda Srbi zaista jesu problem. Ali ako postavite na drugačiji način, a ono što jeste međunarodna pozicija i ono što je rezolucija 1244, onda se jednostavno stvari na taj način ne mogu sagledavati. Mogli bismo da postavimo isto tako pitanje zašto se Albanci ne uključe u institucije Srbije, odnosno zašto ne učestvuju na izborima u Srbiji. To je naravno nerealno.